Ja sam jednom rekao već da će ovaj saziv Narodne skupštine ostati upamćen po tome što u redovima narodnih poslanika ima jedan dokazani, sudski dokazani lopov. To je ovaj što je malo pre galamio ovde i pokazivao nekakve postere i plakate. Onda imamo jednog sudski dokazanog lažova. A ono što je kuriozitet, to je da obojica dolaze iz iste stranke, stranke čiji je predsednik uzimao ogromne količine novca od sudski dokazanog kriminalca, međunarodnog Patrika Hoa. I toliko o njima. Dame i gospodo narodni poslanici, kao što su mnogi danas naglasili, na ovoj sednici dovršavamo proces reforme pravosuđa, a koja prati ustavne promene iz 2022. godine, na taj način što ćemo izabrati članove Visokog saveta tužilaštva i Visokog saveta sudstva. I jako je to već više puta rečeno, dobra je prilika da se naglasi da je ova vlast, aktuelna dakle vlast, dakle aktuelna vladajuća većina u Narodnoj skupštini, prva vlast u istoriji koja se dobrovoljno odrekla jedne važne ingerencije koje je imala u pogledu izbora sudija. I to je nešto što treba istaći zato što se mi iz Srpske napredne stranke ne samo deklarativno, već i na delu pokazujemo da se zalažemo za nezavisno i samostalno sudstvo. Ali time, predsedavajući, jasno i nedvosmisleno podvlačimo razliku između nas sa jedne strane i nekih drugih dok su vršili vlast u Srbiji i njihovog pogleda na pitanje samostalnosti sudstva, ali i njihovog ophođenja prema izboru sudija. I dovoljno je setiti se samo primera iz Vlasotinca, a mislim da je i naš uvaženi ovlašćeni predstavnik, gospodin Radin, pominjao taj primer iz Vlasotinca, kada su predsednik opštinskog odbora jedne stranke, koja je tada imala apsolutnu vlast u Srbiji, i predsednik opštine, dakle te iste opštine, opštine Vlasotince, a koji je dolazio iz iste stranke kao i predsednik opštinskog odbora, kada su ocenjivali kandidate za sudije, a pri čemu im je jedini i osnovni kriterijum bio stranačka pripadnost kandidata za sudije ili naklonjenost tog kandidata toj političkoj opciji ili toj političkoj stranci, ako hoćete. Sećate se tog dokumenta. Nekoliko poslanika Srpske napredne stranke je u raznim raspravama u ovom, ali i u prošlim sazivima čitalo taj dokument i iz koga se jasno vidi da su isključivo birane sudije po političkoj dakle, pripadnosti na stranačkim organima i na partijskim sastancima. E, to je bila slika sudstva u Srbiji dok su oni vršili vlast. Zatim, protivpravno su u svega 2-3 dana razrešili stotine i stotine sudija, oštetili time budžet Republike Srbije za više desetina miliona evra. Ako se ne varam, mislim da je 44 miliona evra bila samo šteta od odšteta zbog te nezakonite odluke. Mislim da je 44 miliona evra. Sve to pravdajući nekakvom tobožnjom reformom pravosuđa, za koju je i sama Venecijanska komisija tom prilikom rekla da je katastrofalna, da je pogrešna i da je loša. E, to su bili dometi njihove vlasti. I ono što je najzanimljivije, predsedniče, to je da su upravo predstavnici tog bivšeg režima, dakle, i oličene u tim štetočinama i u toj šteti koju su napravili, danas glavni kritizeri, odnosno danas najglasnije napadaju reformu pravosuđa u Srbiji. Dakle, ono što je takođe jako bitno, a danas je na dnevnom redu, jeste izbor zaštitnika građana. I moram odmah, predsedniče, da vam kažem da nisam neko ko je najvatreniji fan kandidata za zaštitnika građana Zorana Pašalića. Ali kada sam video u poslednjih nekoliko dana kakvu kampanju protiv njega vode neki mediji, N1 prvenstveno, Nova, Danas i još nekoliko i elektronskih i štampanih medija, ali i neke političke partije, istog sekunda sam shvatio da je u pitanju najbolji mogući kandidat. Ako su protiv njega oni kojima je ideal Saša Janković i onaj nesrećni Rodoljub Šabić, dok su obavljali funkcije zaštitnika građana ili poverenika, ili bolje rečeno zloupotrebljavali funkcije zaštitnika građana i poverenika za informacije, e onda mi je jasno da je
Zoran Pašalić na pravoj strani. A šta je to loše uradio Zoran Pašalić? Je li kršio zakon? Kada? Gde? Nije. Da li je zloupotrebljavao funkciju zaštitnika građana? Nije. Da li se bavio dnevnom politikom? Nije. Dakle, radio je sve suprotno od onoga što su radili Saša Janković i Rodoljub Šabić, odnosno, i ako hoćete, nije radio sve ono što su njih dvojica radili, a njih dvojica su isključivo, jedino i samo zloupotrebljavali te dve funkcije, obesmešljivali ih i, da kažem, iz dana u dan, kako im se mandat primicao kraju, pretvarali ih u oružje za politički obračun sa Aleksandrom Vučićem. E pa, ako želite, Zoran Pašalić očigledno nije po njihovoj meri. Da bi bio po njihovoj meri, odnosno samo onaj koji je po njihovoj meri, je onaj koji je u stanju da svakog dana i na svakom mestu napada Aleksandra Vučića. I tu je stvar, dakle, krajnje jednostavan, vrlo jednostavan kriterijum. Napadaš Aleksandra Vučića, dobar si. Ne napadaš Aleksandra Vučića, e pa nisi dobar, nisi podoban. Da ne spominjem da su od institucija zaštitnika građana i poverenika za informacije doslovce i bukvalno napravili servis, napravili službu raznih cinsova, krikova, birnova, nekakvih birodija i ostalih opskurnih nevladinih organizacija, Nataše Kandić i tako dalje, bukvalno i doslovce, dakle. Ne vodeći računa pritom da li time prave i koliku štetu za Republiku Srbiju i u političkom, ali i bezbednostnom smislu. Dakle, to ih ni najmanje nije zanimalo. Ja ću vam samo u najkraćem, dakle, dati jedan prikaz samo za jednu godinu, dakle, mislim da je 2018. godina. Dakle, ovo su tražioci informacija u ime koga su oni posle postupali, jel tako? I u velikom broju slučajeva bezbednostno vrlo osetljive po Republiku Srbiju, pa sad imamo novinar CINSA, novinar CINSA, novinar CINSA, novinar KRIKA, Nezavisni policijski sindikat Srbije, Sindikat policije Sloga, novinar CINSA, novinar KRIKA, 88 rešenja po zahtjevima jedne advokatske kancelarije, dakle jedne te iste advokatske kancelarije. Onda, Fond za humanitarno pravo, to vam je Nataša Kandić ako neko ne zna, Fond za humanitarno pravo, Fond za humanitarno pravo, fond, i to sve za delovanje pojedinih pripadnika vojske Srbije na Kosovu i Metohiji 1999. godine. Evo, možda će ove lažne patriote tamo zanimati ovo što govorim. Onda imamo novinar N1, Radio Slobodna Evropa, novinar Insajdera, KRIK, CINS, KRIK, BIRN, N1, Istinomer, Nedeljnik Vreme, novinar CINSA, novinar KRIKA, Insajder, BIRN i tako dalje i tako dalje. Dakle, ovde sad kad bismo htjeli da se bavimo pukim prebrojavanjem, najmanje je građana kao tražilaca informacije. Dakle, uglavnom nevladine organizacije i uglavnom jedne te iste nevladine organizacije. Sve je to CINS, sve je to BIRN, KRIK, Nataša Kandić, Birodi nekakav i tako dalje i tako dalje. Bukvalno su se pretvorili u servis, ekspozituru, ispostavu, ako želite, ovih nevladinih organizacija. E, to su bili simboli i svetionici demokratije tadašnjeg režima i danas su tu isti najglasniji kritičari, da kažem, vlasti u Srbiji. Prema tome, predlažem da u danu za glasanje podržimo sva predložena rešenja. Zahvaljujem.